Unutra mekano i sočno, a spolja savršeno hrskavo. Zdravo dragi moji i dobrodošli u još jedan novi recept za jedno neodoljivo pecivo. Potrebno je 100 g margarina da odnesete i da rastopite, a dok se margarin topi pripremite 3 pune velike kašike kisele pavlake, to vam je oko 100 g ili jedno manje pakovanje. Uzmite unutra, dodajte jedno celo jaje, kao i ovako 3 velike supene kašike griza. Posolite po vašem ukusu, a zatim spremite sir. Ja sam ovdje imala kačkavalj, potrebno je oko 100 g da izrendate na krupnije rende. To je otprilike ovoliko, možete i manje i više koliko imate u vašem frižideru. Dodajte i rendani kačkavalj, pa sada uzmite i sve ove sastojke pomešajte. Kada ste to uradili, mislim da će vam biti lakše da nastavite sjedinjavanje ovako sa špatulom, kako god treba da dobijete otprilike ovakvu smesu. Unutra možete dodati mali prstohvat praška za pecivo, to je jedna mala kašičica. Kada promešate, otprilike bi trebala da bude ovakva gustina fila. Za to vrijeme dok smo mi filu pripremili, naš margarin se lepo rastopio i pripremili smo ga. Još jedan sastojak koji nam je potreban, to su kore za pite. Isprobavamo trivitove kore i zaista savršene su, uopšte ne pucaju i jedna velika preporuka za njih. Uzimamo prvi list kore i premazujemo ga sa rastopljenim margarinom. Dobro sa svih strana lepo premažite, a zatim ide drugi list koji također premazujemo sa ovim rastopljenim margarinom. Na ovaj drugi list stavljamo i deo fila koji ćemo lepo ravnomerno da razmažemo, a potom na fil možete dodati i vrlo malo sitnog sira. Na ovu količinu potrebno je oko 200 g, ali to je sve opcionalno, možete i manje naravno. Na fil dodajemo još jedan list koji premazujemo sa rastopljenim margarinom, pa na njega još jedan list. Dakle, za ovo pecivo potrebno vam je ukupno 6 listova kora. Svaki list premazujete ovako sa rastopljenim margarinom, ali drugi i četvrti premazujete ovako sa filom i sa sitnim sirom. Nadam se da ste me sada razumeli. Možete bilo koji kravlji sitni sir da koristite, feta sir, apsolutno koji imate kod vaše kuće, koji volite da koristite. Dakle, još jednom da ponovim, za ovo pecivo potrebno je 6 listova kora za pitu. Svaki list premazujete sa rastopljenim margarinom, a drugi i četvrti filujete. Nadam se da ste sada razumeli. Ovaj 6. list kada ste sada stavili, premazujete i njega sa margarinom naravno i potrebno je da sada ovako urolamo ove naše filovane kore za pitu i sada ćemo ovaj rolat da podelimo na pola. Recept je zaista krajnje jednostavan, veoma neobičan, zanimljiv i stvarno ispadne nešto jako fino. Kada ste to uradili, potrebno je da isplatete pletenicu i najlakše je da krenete sa sredine, da ispletete sa jedne strane i sa druge, tako je najlakše. Nosimo u urernu koja je zagrejana na 190 stepeni, otprilike nekih 30 minuta, odnosno kada vidite da je ovako lepo hrskavo i da je dobilo zlatno žutu boju, onda je gotovo i stvarno je izuzetno ukusno. Posebno ovaj rendani sir koji smo dodali u fil, on se tako lepo rastopio i stvarno smo dobili jako fino pecivo. Pomalo neobičnog izgleda, toliko je spolja hrskavo, a iznutra mekano da imate moju veliku preporuku da isprobate. Veoma je jednostavno i kao što ste vidjeli nema mnogo muke. Nadam se da će vam se ovaj recept dopasti. Javite mi vaše utiske. Hvala vam na gledanju i ljubim vas sve puno. U nastavku vam ostavljam recepte za pite kao da ste ih razvijali, a zapravo se prave također sa korama. Pošto smo kod ove teme, nadam se da će vam se i ovaj recept dopasti. Mnogo puta je isproban i zaista je savršen. Zdravo svima, danas pravimo specijalne domaće mini pite kao da ste razvijali testo upravo sada. Toliko su vazdušaste i mekane
Tako da ja preporučujem da ovaj recept odgledate do kraja jer bit ćete oduševljeni rezultatom. A sada da krenemo na pripremu. Ja sam ovdje imala sitan sir pola kilograma. Zatim sam dodala 1 šolju jogurta, 2 kašike pavlake, 1 jaje. Posolit ću malo, sad tu vi posolite po želji, odnosno zavisi i od sira koliko je slan. 1 šolja ulja i sve ćemo dobro da promiješamo ovu smesu. Ja sam kasnije malo i sa mikserom mešala, sad vi to kako volite. Ako volite da sir osjetite, onda nemojte. Sad pripremamo još jednu smesu koju ćemo koristiti kasnije. Treba će nam 1 šolja mlijeka, 1 šolja ulja i vrlo malo soli i sve to promešajte i ostavite sa strane, a reći ću vam i zbog čega. Sada vam trebaju kore, 1 pakovanje kora i od ovih kora nama će ispasti 6 prelepih velikih pita. Uzimamo 1 koru i filujemo sa smesom od sira i jogurta i jaja, znači sve dobro ovako umažite cijelu koru, vodite računa pri vrhovima da ne bude mnogo fila, da vam se ne bi prelivalo, a ostalo sve dobro ovako premažite kao što ja sada premazujem, znači samo ovdje krajeve nemojte preterivati zato što ćemo ih zavijati pa onda će nam se prelivati. Sada stavljamo još 1 koru i isti postupak je i sa ovom drugom. Također ćemo je dobro nafilovati, znači dobro ima dovoljno fila da možemo sve lepo da nafilujemo, tako da nemojte štedjeti, bit će sasvim dovoljno. Nafilujte dobro, a nakon toga ćemo zavijati ovako po dužini. Ja moram da kažem da su meni ove kore stajale 3 dana u frižideru, pa onako nisu baš bile najsvežije, pa su se malo raspadale, ali to nije važno. Ovako po dužini samo uvijajte, evo ovako, a zatim pravite kao pitu, uvijajte ovako u pletenicu. Pogledajte, vi ne možete da verujete kako će ovo biti ukusno, koliko će ovo biti lepo vazdušasto i mekano, znači fantazija. I ja sam od ovih kora uspjela da napravim 6 komada pita i sada ide ovaj naš drugi premaz koji smo pravili sa mlekom. Dobro iskoristite svu smesu koju smo napravili, dobro premažite svih 6 pita, znači apsolutno potrošite sve što imate od mleka i ulja u ovoj smesi, jer mleko će toliko da omekša ove pite. One će biti toliko mekane, fine, da ćete ovaj recept pamtiti i sigurno ćete ga praviti, pogotovo ko ne voli da razvija pite. Ovo je onda definitivno pravi recept za vas. Pite su se pekle tačno 30 minuta na 200 stepeni. Znači, pogledajte, ja sad pokušavam da vam nekako dočaram koliko je to mekano. Pa onda pipam ovako svaku da vidite, barem ovako preko kamere, da vidite koliko je to mekano, koliko je to vazdušasto. Zaista, ja vam od srca preporučujem ovaj recept za sve mlade domaćice koje još uvijek ne znaju da razvijaju pite. Verujte mi da i ne morate, jer ovo je toliko dobro da može zaista da se poredi sa tim pravim domaćim pitama. Toliko je mekano i lepo, tako da ja sam se stvarno oduševila, a verujem da ćete i vi. I zbog toga vam preporučujem ovaj recept. Evo sad ostavljam još par fotografija da vidite kako su ispale i želim vam prijetno.